Još imam i novi bajk, stari moj, još novi bajk imam. Mislim, nije moje tata, jer mi se slomila ručica. Moram ručicu kupiti na kraju. Ti snimaš novi vlog? Start. Ideš odmah jako. Cilj je ispredati ispred Kikija i neko me treba slikat da mogu ga sprdat na storiju da ja sporo plivam. Ja to neću dopustiti. Znači idem jako odmah od starta. Znači na prvi boj sam prvi. Doma zadužen si do slikanja da vidimo koliko je nešto. Marin Stipčević, start je uspio, sretno još jedno. Ajde, Gabrije, evo dečki. Ajmo Stipi, ajmo Stipi! O Kiki, ispred Igora si. Pazi, idem zastaje. Sorry.
Mati ga spasi. Bog mama.